Добър ден. Ясно. Кой сте? Ту си, а? Оби, оби вече као малко. Ова све, ова све. Аха, то е то. Колко сме узели? Не знам, я сам има рекао као... Екстра. 9. A da, ovo su kao dva mega male. Pa to su oni zašto imaju 3 godine. Za one 3 godine. Ovi su, ne znam, opet ima tu po godinama više. Ova da, 3, da. Ja što su lepi. Jel mogu ja da pogledam one upisi neke što ne znam? Šta će ti trube? Pa za njih, za basove. I trube ćemo da kupimo? Da kupimo, da. Može. Koji su nam najjednostavniji, da.